Kad tebe vidim, odmah se setim Darwinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Pa dobro, šta ti hoćeš od mene, Šojiću? Trećinu. Kakvu trećinu? 10 milijarde u devizi. Šta je to? A otkud ti znaš da ima toliko? Brzo brojim. Hoćeš trećinu. I onda? Onda ću ja da poturim svoje liđe. Sad ću da svalim na ove Singapurćane i doviđenja. Pa ti si veliko đubre. I to đubre sam u stanju da progutam samo ako nađemo zajednički jezik, Pantiću. Ti si najveći ološ. Vređaj, Pantiću. Samo nemoj da pređeš određenu granicu, jer ja sam ovlašćeno lice. Ti si lopuža. I tu lopužu ću da progutam, Pantiću. Pa to su tuđe pare, Šojiću. Pa velike pare su uvek tuđe, Pantiću. Tuđe! Ja ću da ih vratim, ja sam pošten čovek. To je lepo, Pantiću. I treba da budeš pošten. Ne treba ići u krajnost. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup.